E, možete da stanete sekund, molim vas. Može, on je da, on je dobar. Može ovdje. Hvala, hvala. Hoće ono, hoće. Ne, ne, samo hoću uz. Ono uđe ispošte meni. Svetlo. Može, samo može, ti si sad. Bez mene, ja nisam ti rešta. Može, može, može. Još tamo, dođe ovo. Ajde. Da, on uvijek. Da, da. Da, da. Aleksandre, može samo kratka izjava? Ne, ali sad možemo. A zašto? Što ste da... Pa baš, bit ćemo kratki. Ipak mi želimo izjavu u tebe. Evo, danas je tvoj kolega, prijatelj, drug, ženi. Imaš li neki savjet da u Dušan nisi još upozinjen, ali? Da su živi, zdravi. Da mi se srećom i da se vole kao što se sad vole. Je ovo zaista najvažnija utakmica koju jedan sportista može odigrati? Pa ja, mislim da je... posebno što je on na zalaska karijere, da kažem tako da jako mi je drago zbog njega, drago mi da je da sreća, da su oboje srećni i samo mi poželio sve, sve najbolje. On je važio za velikog zavodnika, da li smatraš da se smirio sad? I da će se smiriti? Čim je rešio da se ženi, znači da jeste, tako da jeste, on je smirio se da ostao već, već dugi niz godina, tako da da opet kažem, čim je rešio da se ženi, sigurno se smiri i opet sve najbolje i kad ćemo tebe da ovako ženimo? Pa uskoro, nadam se, sledeći godin možete pitati da vidite Kristine. A, Kristina, se spremaš? Spremam se. E, dobro. Sledeći godin, sledeći godin. E, hvala, hvala.